Anita, evo kao što smo i u samoj najavi naše emisije rekli, imamo special guest stara, ona je tu sa nama u studiju, Ana Sinicki. Ana Sinicki, dobar dan i dobrodošla po prvi put u emisiji iz prvog reda. Hvala vam puno, baš mi je drago da sam ovdje. I meni je drago i palo je puno dogovora da se nećemo samo zadržati na gostovanju ove emisije, pošto si ti dovoljno vredna i uvek imaš neke nove projekte, pa ćemo uvek sa našim dragim prijateljima, sa fanovima ove emisije podeliti sve tvoja koncertna dešavanja, tvoje koncertne aktivnosti i mnogo toga pored tih koncertnih dešavanja. Ana, tu smo na ovim talasima da najavimo tvoj novi CD koji se sa velikim nestrpljenjem očekuje, pa reci mi, čini mi se za nedelju dana da će se pojaviti. Tako je, da, tokom sledeće nedelje izlazi moj prvi CD. To je muzika koja spaja klasiku i pop muziku. Recimo nešto što podsjeća na stil Bocellija ili Diva, a takođe i imamo i pesama sa tim španskim brzim melodijama i ritmovima, kao i recimo neke pesme koje posjećaju na ruske cigane, takođe i obradu jedne stare makedonske pesme, Kaleš Anđo, parijski lokal od Kornelija Kovača. To je pevala, čini mi se, Olivera Katarina, ako se ne varam. Da. I to je jedan CD za malo širu publiku, jer ja sam operska pevačica. Mezzo-sopran, da kažemo ljudima koji možda ne znaju. Tako je, da. Ali sam htjela od uvek da snimim nešto što bi bilo za širi auditorijum, što CD koji spaja više žanrova u jednom. Jeste. Pa i mi živimo u tom postmodernom svetu, u tom nekom 20. veku gde se mnoge umetnosti u stvari prepliću i muzika već, i sama znaš da je sve već izmišljeno, sve već odsvirano i teško je, ono što se kaže, možda i naći neki svoj pečat, ali ovo je nešto novo. Ovo je nešto novo što će naši uskoro imati priliku slušalci da čuju. Ovo je ono što se kaže, ti si nam donela neku radnu verziju CD-a. Nije ovo su već pesme koje će slušalci slušati od sada pa nadalje. Dobro. Ja sam već objavila jednu pesmu, to je spot za jednu pesmu sa CD-a. Čućemo pesmu Ima vremena, a objavljen je spot za špansku verziju te iste pesme koja se zove Tu amor. I eto da napomenem da na CD-u imamo pesama na 7 jezika. I ja sam tu iskoristila to znanje mojih slučajno ili namerno je došlo do 7 jezika, recimo? Pa sasvim slučajno, a? Sasvim namerno. Sasvim dobro. Da, pošto sam ja želela da i tu svoju ljubav prema jezicima iskoristim da napišem tekstove za nekoliko pesama. Eto, imamo na španskom, na italijanskom, na engleskom, ruskom, francuskom. I već kad govoriš 7 jezika, koji je tvoj omiljeni jezik? Pored srpskog jezika, naravno. Moj omiljeni? Pa recimo italijanski. Da. Da. Pa tamo sam i živjela dosta dugo. Da, ti si živjela u Milanu i ti si u stvari na relaciji Milano-Beograd. Jeste, da. Pa ja sam prvo magistrirala na Yale-u, znači živjela sam u Americi i nastupala tamo dosta dugo, a poslije toga sam se preselila u Italiju, u Milano i isto tako radila i živjela tamo, a onda sam odlučila da snimam ovaj CD i to ovde, ali eto stalno putujem. Da li je bavljenje operom najlepše ipak biti ovdje u Evropi, živjeti u Italiji, koja je inače i ono što se kaže i opera i nastala u Italiji, i sad ta neka razlika i sličnost i razlike između bavljenja operom u Americi i ovdje u Evropi, da budem precizan, u Italiji recimo, koliko ima sličnosti i razlike? Pa možda je publika malo disciplinovanija u Americi. U Americi, da, dosta cene to sve što jedan umetnik može da pruži, koliko se trudi, a u Evropi malo smo se, da kažem, odomaćili, jer to je naše, nastalo u Evropi i možda manje se ceni, ali svakako opera traži svoje načine kako da dođe do publike, imamo neke modernije režije
režije, kostime, scenografije i tako da uvek se trudi da ne izumre i to je jedno pitanje za tebe, baš pre nekoliko dana dole imali smo priliku na našoj televiziji na RTS-u da gledamo autoportret naše dive, velike operske pevačice Radmile Bakočević, pa smo imali priliku da čujemo i Biserku Cvejić i sve ostalo. A po tebi, iz te neke starije generacije, koju bi pevačicu, opersku pevačicu izvojila i koja je možda i uticala najviše na tebe? Pa ja bih mogu neku srednju generaciju da može, slobodno. Pa ja dosta cenim ruske umetnike, jer prvo zbog tog velikog volumena glasa. Dobro, i mi ovde, ja imam rusko poreklo, rusko-makedonsko, ali mi Sloveni imamo te velike glasove i to je jako se ceni u svetu, posebno u Americi. To je čak bio jedan od mojih pluseva zašto sam i primljena na Yale na magistraturu. A za Makedonce kažu da su najmuzikalniji na prostorima, evo, balkanskom prostoru. Tako je, da, fenomenalno. Da, ali eto je jedna od Ruskinja koja mi jako se urezala prosto uvek se nje setim je Olga Borodina, koja ima ogroman glas i predivan taj timber mezzo-sopranski i na sceni je isto predivno, tako da ono u svakoj sali zvuči veličanstveno. I Beograd je tamo negde krajem 50. i početkom 60. bio je centar skoro operske umetnosti i u Evropi i u svetu, jer jedan Pavarotti je svoj prvi nastup imao u Narodnom pozorištu 61. godine. Da, to znam. Da, prvi i posljednji nastup imao u Srbiji. Jeste. No, da ne bi mi mnogo pričali, a ono što se kaže treba i raditi, treba slušati, treba uživati u tvojoj muzici. Evo još jedan put da ponovimo, za nepunih nedelju dana tvoj CD će se pojaviti ovdje i onda ćeš imati promociju, ovdje ćeš pretpostavljam imati promociju tog CD-a, tako, a i onda polako, ali sigurno osvajaš i Evropu. Jeste. Ja ti držim fige. Hvala puno, eto, slušalci će imati prilike da slušaju da čujemo. Pesme. Ovo je Ima vremena. Ima vremena. Da čujemo. Kažem šta osjećam, pa tražim nežne rime da ti kroz pesmu otpevam. Kako je lepo čuti, sve sad je nema prošlosti. Kako bi lepo bilo da si pored mene ti. Jer za nas ima vremena i to kažeš šta sam tebi ja, da se smejem ili da plačem, ima vremena, dođi što predugo se sama, jer za nas ima vremena, za tebe ću ga usporiti, ima vremena, čekat ću, a neću kriti, noć je predivna, jer ljubavnom sam igrom. Kraja sveta letim, u tvoje ruke da doletim. Kako je lepo čuti, sve sad je nema prošlosti. Kako bi lepo bilo
da si pored mene ti. Jer za nas ima vremena da mi kažeš i dokažeš šta sam tebi ja. Da se smejem ili da plačem, ima vremena. Dođi što predugo sam sama. Jer za nas ima vremena, za tebe ću ga usporiti, ima vremena. Čekat ću, a neću kriti, noć je predivna. Jer ljubavnom sam igrom opijena. Jer za nas ima vremena, za tebe ću ga usporiti, ima vremena. Čekat ću, a neću kriti, noć je predivna. Jer ljubavnom sam igrom opijena. Vraćamo se našoj dragoj gošći Ana Sinicki. Evo da za one koji su se možda tek sad priključili na infuziju ove emisije iz prvog reda, imali smo priliku da čujemo pesmu Ima nade. Ima vremena. A ima vremena i ima nade za tebe. I nade i vremena, da. Pa i za sve ima uvek i vremena i nade. Mislim, možda ne vremena, ali nade ima. Čuo sam na pitanje nekih novinara, mojih dragih kolega, kako čuvaš glas, kako se ophodiš prema glasu, ti si rekla ćutanje je zlato, ili već kako si rekla. Tako je. Jel stvarno ćutanje u mnogome utiče na kvalitet glasa? Da, pa kako da ne. Odmor je osnovno što možda pomogne pevaču da ima... Pred neke velike nastupe, pred neke velike koncerte i ostalo. Naravno, ne da potpuno ćuti, ali prosto da što manje govori, da ne bi zamarao glasne žice, jer kad su umorne, onda se i telo umori i onda nije ta boja, da kažem, tako jasna i zvonka kao kad je u punom sjaju. Reci mi, Ana, opet da se vratimo na ovaj aktuelni CD, kada se stvorila ideja, kada je krenula cijela ta priča, kada si imala već prvu neku sliku kako će taj CD i u kom pravcu će ići? Pa ideje meni već godinama u glavi. Ja sam od uvek htjela nešto novo da snimim, nešto što nije samo klasika, i onda smo došli na ideju da prvo je bila ideja da se snime obrade nekih već poznatih pesama, onoga što ja jako volim privatno da slušam, to su te ruske ciganske pesme ili španske, nešto kao Besame mučo. Izvini što te prekidam, Ana, imam toliko gomilu pitanja što bi, a emisija nije dovoljno, ono što se kaže, sa minutažom opskrbljena da postavim sva ta pitanja. Kad spominješ te ruske ciganske pesme, jedna po meni jedna od najboljih grupa koja je obradila ruske ciganske pesme Odžila. Tako je, da. Jesi odrastala uz muziku grupe Odžila? Pa ja sam kasnije počela slušam, možda sa nekih 15-20 godina, i onda nekako sve te pesme koje su oni otpevali na svoj način su stvarno kultne sada. Svi znaju za njih i nekako i kada ste negde u provodu uveče svih pevaju na taj način kako je Odžila otpevala. I to mi je onako ostalo urezano. A ovo je pesma koju sam ja komponovala, ruska, zove se Skaska. Ona je baš, u prevodu? Znači priča. Priča. Da, jer ceo tekst koji sam pisala jeste neka priča. On vodi od početka do kraja, koji sluša kroz neku priču. Nešto iz tvog života, pa si prenela to na papir. Ne, ovo je baš o ciganska priča. Dobro. I taj ritam baš onako, i melodija ruska, jako sam ponosna na sebe, prosto što sam sada postala i kompozitor, ne samo pevač. Imala si bezbroj recitala po Srbiji, po regionu, po Evropi, po svetu. Koji bi onako recital
izdvojila? Uvijek postoji, pa, samo da mi kažeš da su svi isti, da su tvoja draga deca. Ne, naravno uvijek postoje draži, ali nije samo možda... Kad si se osjetila maksimalno nakon ono što se kaže? Pa, jako sam bila srećna kada sam pevala premijeru opere Pepe Ljuga u Italiji. Imali smo turneju sa tom operom gdje sam ja pevala glavnu ulogu, koja je jedna od najzahtevnijih operskih uloga, sa bezbroj koloratura i tako jako pevljiva uloga, ali zahtevna. Je li pronađena cipelica? I princ je pronađen na kraju. Princ, dobro. To je najbitnije. To je najbitnije. To mi je onako ostalo uvijek u lepom sećanju, jer sam i sebe nekako, sebi sam dokazala da mogu i te najteže uloge da pevam. Reakcija publike je bila sigurno prelepa, predivna i da se uspostavila taj kontakt sa publikom na tom koncertu. Da. Sad, promociji ćeš imati ovdje u Skupštini grada sljedeći četvrtak, da. A ne, sljedeće nedelje. Da, dobro. Tako je, da. I posle toga će se CD naći u prodaji na svim prodajnim mestima gde su izdanja City Records. City Recordsa. Evo, stigli smo, verovali ne, Ana, stigli smo polako, evo i do kraja ovog našeg razgovora. Bilo je predivno, odmah da ti kažem i onda da ti pohvalim i ovu prvu pesmu što smo čuli. Ja sam, evo, dragi moji prijatelji, imao u današnjoj emisiji po prvi put priliku da čujem ovaj tvoj materijal, tvoj CD i odmah da ti kažem da ću ga sa zadovoljstvom imati u svojoj fonoteci. Hvala vam, pa da, eto, to je pevljiva muzika, ja volim te brze i ritmove i melodije koje su pozitivne, to nam je svima potrebno. A to i sa godinama moraš priznati. Pa, ali evo i možda ste vi malo za nijansu stariji od mene, ali opet ste veseli, nema veze s godinama, ali ima veze sa poznakom, da, takav nam i horoskop. Da, evo slušamo, rekla si, već si spomenula, rekla si šta ćemo slušati. Ova druga pesma se zove Za tebe, ona je vodilja CD-a, baš onako u stilu Bočelija. Onda da ti kažem hvala, ako je za tebe, za mene, hvala za ti tebe, puno. Molim. Hvala ti puno na učešću, ja ti želim puno uspeha u tvojoj karijeri i iskreno se nadam, evo i Dule i Vladica koji radi tonsku režiju, da ćemo se uskoro vidjeti u ovom studiju, na ovim talasima, da razmenimo neka nova iskustva, neke nove momente, neke nove pesme. Da, kad već spominješ te nove pesme, siguran sam da si već u međuvremenu napisala neke nove pesme. Kako ne, uvijek nosim sa sobom diktafon, kad mi padne na pamet neka nova melodija, to mora odmah da se zapiše, inače posle gotovo. Jeste. Ako i noću se probudim nekad i samo snimim da ne bi pobeglo. Da ne bi pobeglo. Ana, hvala puno i slušamo Anu Sinicki. Uživajte, pa posle toga naravno nastavljamo sa našom emisijom. Idemo. Koji nudi samo zaborav od svega što bilo je, od sreće naše